Naime, Fondacija Ana i Vlade Divac već 4 godine dodeljuje stipendije učenicima srednjih škola na teritoriji Republike Srbije koji žive u veoma teškim uslovima. Zbog toga smo pozvali Anu Divac da danas bude naša gošća, ali i Anastaziju Govedaricu koja je njihov stipendista. Dobro nam došle. Hvala vam. Ja samo želim da napomenem, pošto je eto danas baš tužan dan gde je preminuo patrijarh, moje saučešće svom pravoslavnom srpskom narodu i crkvi našoj, da kažem da sam ga ja i moj suprug lično znali i da je podršku davao radu fondacije, da je naša pravoslavna crkva, posebno u dijaspori, veliki partner našeg grada. Hvala vam, Ana, na tome. A vi ste tu da pomažete mladima, da ih stipendirate. Koliko trenutno stipendista imate? Imamo 425. Mi to radimo kao fondacija u saradnji sa svim donatorima koji kroz fondaciju, prateći nas rad i kao dobrotvori fondacije, učestvuju u stipendiranju studenata, to je srednjoškolaca. To su deca koja su pre svega odlični đaci, koji imaju izuzetne rezultate u okviru nauke, umetnosti, sporta. Isto tako su jako dobri ljudi, volonteri, tako da svoje znanje i slobodno vreme koriste za pomoć. Puno njih je radilo za pomoć starima sad u vreme COVID-a, za pomoć slabijim đacima od sebe, dajući besplatne časove, tako da se ili kroz Crveni krst na način na koji oni mogu da pomognu i da se oduže. Anastazija, ti si jedna od 426 stipendista Fondacije Ana i Vlade Divac. U koju školu ideš, koliko imaš godina? Imam 17 godina, idem u filološku gimnaziju, a kineski mi je smer u školi. Pa baš lepo. Možemo mi na momenat da zastanemo i da pogledamo kako to Fondacija Ana i Vlade Divac pomaže stipendistima i mladima. Deca mogu da pobede. Ne treba da stojimo sa strane i nemo posmatramo njihovu igru. Jer znamo da ovo nije naivna dečija igra, već igra u kojoj oni daju najbolje što imaju. A imaju mnogo. Uz ovu stipendiju znam da neko ceni moj trud i da neću nikad biti sama. Kada sam imala 11 godina, majka mi je iznenada preminula. Ako svi zajedno pomognemo da se bore, ako im pokažemo da ništa nije gotovo do poslednjeg sudijskog zvižduka, tada se borimo za pobedu života. Moja majka je radila za minimalac. Jedan dan nakon mog 16. rođendana i moj otac je preminuo. Na kraju priča o njima je priča o svima nama. Oni jesu na pola puta. Druga polovina zavisi od njih, ali i od svih nas. Nikad neću se predam. Divac stipendije. Budi i ti deo našeg tima. Videli smo i Anastaziju u ovom foršpanu i ono što je lepo rekao Vlade Divac, priča o njima, priča o svima nama. Na koji način? Pa na način da naš život vredi onoliko koliko damo, definitivno. Ja kažem, ako govorimo na biznis način, oni su najbolje investicije, oni su 100% investicija koja se sigurno isplati. Naše iskustvo kroz fondaciju koji već 30 godina računajući radi u Americi, sva ta deca su pre svega ambiciozna, fokusirana, disciplinovana i oni se pokažu kao jedni od najvećih patriota, jer kada oni završe škole, oni normalno uvek imaju novca, pošto su dobri studenti, stipendije dobijaju, mastere po svetu završavaju, oni budu jedni od najvećih dobrotvora. Tako da se oni oduže ovom društvu na mnogo načina, kroz svoj rad, kroz svoje dostignuća, kroz predstavljanje zemlje, kroz inspiraciju drugim studentima, a isto tako donirajući za druge koji su u položaju u kojem se one nalaze sada. I vi stipendirate celokupno njihovo školovanje jednomesečno? Ne, ne. Mi stipendiramo, radi se o stipendijama koje su 10.000 dinara, znači 100 dolara mesečno i oni dolaze uglavnom iz nekih težih okolnosti, evo kao što ste videli, što njih ne zaustavi, nego im da dodatnu snagu da se izbore u svom životu. Ili su, evo Anastazije, nažalost, nema ni mamu ni tatu, sa jednim roditeljima ili iz teških materijalnih uslova ili raznih tako nekih malo težih situacija koje mi je život doneo. Tako da za tih 100 dolara oni mogu
da sebi priušte ili garderobu ili pomoć plaćanja računa u kući ili za neke dodatne časove kojim treba radi daljeg školovanja, znači imaju slobodu da taj novac usmere kako je njima najpotrebniji. Anastazija, nimalo lako detinjstvo, ali postoji volja, želja za učenjem, za napretkom. Kako si ti došla do fondacije? Pa za stipendiju sam zapravo sasvim slučajno čula. Ti si ih kontaktirala, je li tako? Pa da, kada mi je otac preminuo, bila sam u velikom haosu i tada sam čula za fondaciju Divac i za stipendiju koju nude. I čak sam zapravo kasnila koji dan i otišla sam lično u fondaciju, dostavila dokumenta, diplome i sve što sam imala kod sebe i primljena sam kao stipendista. I koliko ti znači ta pomoć? Pa neizmerno, mogu vam reći, zato što to nije samo finansijska pomoć, to je i pomoć koja mi govori da nisam sama, da i uliva mi nadu. Zato što uz fondaciju Divac znam da će na kraju sve ipak biti u redu i to me nekako vraća na pravi put. Ana, koliko ste ovakvih priča čuli i sa čime ste se sve suočili? Mnogo, znate šta, kao kako mi biramo stipendiste. Znači, bukvalno da zatvorimo oči i da uzmemo, ne možemo da pogrešimo. 1000 dece čekaju stipendije, mi smo eto, bili u mogućnosti da damo 425 i stvarno smo se zarekli da ćemo da damo sve od sebe, da svoj deci izađemo u susret, jer nam bude jako žao kad nas zove i pitaju zašto nisu primljeni, jer su svi izuzetni. I kao što je Anastazija lepo rekla, to je mnogo nekako važno svima nama u životu da se, posebno kad si mlad na početku puta i sve je teško, život nije lak, mislim, bilo kome, da se razumemo, kad neko kaže ja te vidim, vidim tvoj trud, vidim tvoj rad, tu sam uz tebe, ajde još malo stićeš do cilja. Tako da ovim putem stvarno pozivam sve ljude, sve firme, svakoga koji je u stanju, u mogućnosti da pomogne. Jesu teška vremena, puno ljudi je ostalo bez posla, neizvestnost je uvek ista, sad je COVID pokazao da je neizvestnost, sad smo samo suočeni sa tim, život je uvek neizvestan, da se pomognu deci i da ne ostanemo samo na rečima, deca su naša najveća budućnost. Ja volim da se jedino, mislim, nekako ja to tako gledam, ljubav se pokazuje delima. Zato pozivamo što više ljudi da nam se pridruže. Postoje razni načini. Ako je za pojedinca puno, onda može više ljudi da se udruži, da stipendira jednog studenta, da nijedno dete ne mora da dobije taj poziv da nije prošlo. Mislim, prošlo je, nego jednostavno nije bilo dovoljno. I mi pozivamo da se jave vama. A kako da se stipendisti, odnosno oni kojima je pomoć potrebna, jave upravo oni vama? Znaju, oni su toliko pametni, oni su toliko pametni da oni to znaju. Znači, sve podatke imaju na našem sajtu, znaju kad je konkurs i znaju način na koji da se prijave. Tako da se oko toga ne brinem. Znači, samo da pozivamo još jednom ljude, firme, dijasporu, njihove prijatelje, svako koji je u mogućnosti da se uključi u ovu akciju i da stipendira jedno izuzetno, izuzetno stvorenje. Ko vam trenutno pomaže još u ovoj akciji? Pa, evo, juče smo baš imali uplatu prvu, kako smo pokrenuli kampanju od našeg prijatelja, on je Amerikanac koji radi u Kini i volonter je naše fondacije još dok je Vlad bio aktivan igrač, kad smo pravili kampove u Kini i u školama u Kini, on je uplatio 5000 dolara, tako da se ljudi javljaju. Danas je i Međunarodni dan deteta i ono što ste rekli da neizvesnost uvek postoji, ali da sada je verovatno i najveća zbog koronavirusa i zbog celokupne situacije i finansijske krize. Ja mislim da je to jedna iluzija koju mi volimo da verujemo da je sigurnost u životu kad mislimo da imamo siguran posao, jer svi smo svesni da život može da se promeni u sekundi, u minuti, totalno, svima nama. Ova korona je to nekako nam pokazala i stavila u lice, moramo da se suočavamo sa time svaki dan, a to je prisutno u našim životima, u svačijem životu, apsolutno svakodnevno. Što znam, radeći kroz fondaciju i za izbjeglice, i za poplave, i za zemljotrese, stvarno bolesti, tako da samo treba da budemo jaki i da budemo nekako fleksibilni, da znamo kako da se usmerimo u svemu ovom i da ostanemo pozitivni. Najveća pozitivnost jeste kada brinući o sebi, u stvari brinemo o drugima i to je cela poenta nošenja maske, zato što nosimo masku,
da bi pre svega brinuli o nekom drugom. Cijela poenta života je, i ja mislim, lepota života je samo u tome i bogatstvo života. Koliko ostavimo u ovom životu iza sebe, dela, nematerijalnog bogatstva. Sećam se kad je patrijarh Pavle umro, on je ostavio samo sat jedan ručni za sebe, materijalnog, svega ostalog je ostavio u izobilju. Tako da, eto, imamo neke svetle stvarno primere na koje možemo da se ugledamo, kako da živimo ovaj život. U ovom momentu je zaista najvažnija ta solidarnost i razumevanje. Anastazija, šta tebi daje snagu? Da li je to učenje, usavršavanje? Pa, mislim da mi snagu daju najviše ljudi koji su bili uz mene kada mi je bilo najteže i koji su još uvek uz mene. Tako da, kada nešto radim i kada se u nečemu trudim da uspem, ne trudim se toliko samo zbog sebe, nego i zbog njih. Učiš kineski i koji još jezike? Pa da, učim kineski u školi, to mi je glavni predmet. A u osnovnoj školi sam učila ruski, sa kojim sam nastavila i danas, engleski naravno i latinski. I šta dalje? Kakve su tvoji planovi? Pa nakon škole planiram da odem u Kinu, pošto sa znanjem kineskog mogu da dobijem stipendiju da studiram u Kini. Izuzetno me zanima kineska tradicionalna medicina, a ako ne to, onda kineski jezik i kultura. Da. Evo, Anastazija je primjer da vredni i uporni ljudi, oni koji uče, zaista pronađu svoje mesto i svoj put. Je li uvek tako? Apsolutno. I šta je ona primjer i sva ova deca, šta su primjer da ograničenje koje mislimo da imamo s polja, mi sebi dajemo. Znači, život stvarno nije lak, to uči mi svoje deci, da se ne lažemo, ali uvek može da se prevaziću poteškoće i mislim iz tih poteškoća samo možemo da izađemo jači. Tako da nemamo opravdanja za bilo da li su ekonomski uslovi, da li su porodični uslovi, da li je situacija u zemlji, da pravimo opravdanje zašto ne napredujemo u životu i ne posežemo ciljeve. Hvala vam mnogo i samo tako nastavite. Hvala vam.